Tchau, Mickey. Tchau, Winnie Pooh. Šta hoćeš? Hoću vodu. Izvoli. Hvala. Ćao, Miki. Ćao, Winnie Pooh. Šta hoćeš? Hoću sok. Izvoli. Hvala. Ćao, Miki. Ćao, Winnie Pooh. Šta hoćeš? Hoću smoki. Izvoli. Hvala. Ćao, Miki. Ćao, Winnie Pooh. Šta hoćeš? Hoću balon. Izvoli. Hvala. Ćao, Miki. Ćao, Winnie Pooh. Šta hoćeš? Hoću kocke. Izvoli. Hvala. Kraj.